Niš u srcu, tako se zove manifestacija koju volimo i koja nas onako lepo uvede u novogodišnje raspoloženje. Biće i ove godine. To kažemo je današnja gošća sa mnom u studiju, organizatorka iz udruženja Fabrika umetnika Jelena Rudić. Jelena, dobar dan, dobro mi došla. Dobar dan, hvala na pozivu i ove godine, kao i svaki do sada. Kao i svaki, viđamo se i to je lepo. Znači da Niš je vole ovu manifestaciju, s obzirom na to da je tradicija duga koliko već. Pa od 2018. kao festival, a od 2012. kao koncert. Tako da trajamo. Tako je da trajete. Tako je, evo, konkurs otvoren i ove godine. Jeste, jeste. Pozvali smo niške kreativce, umetnike, proizvođače hrane, pića, da nam se prijave i da nam se pridruže kao i svake godine do sada. Ima ih puno, naravno. Izabraćemo najbolje. Više od 50 izlagača. Ove godine imamo malo i veće kapacitete prostorne, tako da ćemo i izabrati više izlagača i družit ćemo se kao i uvek. Šta to znači veće kapacitete prostorne? To znači da ćemo ove godine biti i na malo većoj površini. Malo ćemo, osim na trgu Stevana Sremca, biti i ispred Kalče, u tom delu Pobedine ulice. Dobro. Grad je ove godine prepoznao značaj, kvalitet i u krajnjem radost koju donosi ovaj festival, tako da smo dobili mogućnost da se malo proširimo i da ugostimo samim tim i više izlagača, a i da imamo više muzičkih i scenskih izvođača. Evo, svi ga volimo, zaista, deca ga obožavaju, ali i mi matori nekako, kada ste vi tamo, znamo da je Nova godina tu i zaista nas nekako uvodite u to novogodišnje raspoloženje. Ranih godina veliko interesovanje za apsolutno sve što ste, za sve izlagače vladalo, ali da, prepun bio onaj trg Stevana Sremca, prepun ljudi, prepun dece, prepun tokom čitavog dana, vreme nije bilo loše. Vreme je bilo super, nadamo se i ove godine, mada najavljuju hladniju zimu, ali mi uvek imamo sreće kad radimo napolju, nekako nas prati sreća. Tako da zgrejemo se, ta energija greje ljude, stvarno se svi srećni kad dođu i nama odmah bude i lepše i lakše. Nije to lako, naporna je organizacija, hladno je. Pa da, zima je u svakom slučaju. Da, ali zaista prvo, svi ti ljudi koji učestvuju u organizaciji, svi oni moraju da to vole. Mislim, otprilike nema tih para koje bi nadoknadile taj trud i taj neophodan rad. Svi oni vole to što rade, svi se mi mnogo radujemo tom događaju, radujemo se na ovoj godini i više kad radimo Niš u srcu. To prepoznaju i naši saradnici dugogodišnji, ima predivnih ljudi, prvo turistička organizacija Niš koja je zaista saradnik, svi ti ljudi koji rade tamo, verovali ili ne, zaista vole to što rade, svi se raduju. Ja verujem, prosto nema šta da ne voliš, zaista kad znaš da ljudima osmeh na lice, donosiš prosto, čini mi se da je to... Znači, mi zaista imamo savršenu saradnju sa gradom, od, ne znam... Skupštine grada nadalje, radimo u saradnji sa turističkom organizacijom. Parking servis je odličan saradnik, svake godine ne bismo naravno uspeli da ukrasimo i sredimo onaj trg tako bez parking servisa. Javno komunalno preduzeće Medijana, svi se oni zajedno sa nama raduju. Pa to je nekako najljepši novogodišnji festival, ali tako, ja bih tako kazala. Čini mi se da je... Mislim, jedini. Da, ali jeste. Pa pokušavali su i ranije nešto kao oko nove godine, ali vi trajete. Pa evo, trajemo, da. Mi ne odustajemo, mi smo poznati po tome da ne odustajemo. Ali ne odustaju ni saradnici ovako. Čini mi se da iz godine u godinu se vraćaju i tu su neki izlagači koji, jel da? Jeste, jeste. Baš imamo stalne izlagače koji već od septembra pitaju... Kad će? Kad ćemo, šta ćemo, hoćemo li, hoćemo, naravno. Tu su stari, ima i novih, to mi je drago. Ima mladih novih koji se javljaju i to je jako lepo. Je bilo ranije godine i sa strane ili samo iz Niša? Pa, s obzirom na to da mi dajemo potpuno besplatan prostor za izlaganje i prodaju robe, gledamo da to budu prvenstveno izlagači iz Niša. Dobro. Kao i ranije godine i ove godine, niko ne plaća zakup prostora koji dobije. Ali su svi u obavezi da 20% od prihoda tokom festivala daju u humanitarne svrhe. Mi to onda skupimo i
u dogovoru sa, naravno, turističkom organizacijom, sa gradom i sa ostalim članovima udruženja, mi se dogovorimo kome ćemo ta sredstva da damo. Poslednji put su išla Nurdoru, pre toga, ne znam, muzičkoj školi, dečjem kulturnom centru i tako dalje. Tako da niko ne ulazi u rizik i to je dobro. Svako dobije mogućnost da pokaže i proda nešto od svojih radova i rukotvorina, ali i u slučaju da ta prodaja ne ide baš najbolje, neće da izgube ništa. Tako da oni apsolutno dobiju jedan lep prostor, okićen, spreman, dobiju muzički program, dobiju dečji program, dobiju medijsku kampanju. Tako da zaista gledamo da svim tim ljudima koji su kreativni, koji vredno rade tokom godina i tokom cele godine, na kraju godine, eto, damo jedan poklon. Damo im taj lep prostor da tu pokažu ono što rade. I oni zaista to znaju da cene. I to su zaista divni ljudi koji, eto, pomažu nama i oko pripreme tog prostora i tako. Svi se tome radujemo i svi u tome rado učestvujemo. Dobro, a se zna od prilike koliko će ove godine da traje festival? Festival traje od 21. Dobro. Ove godine traje najduže. Da, lepo. Moramo, mi sami sebi dižemo lestvicu svake godine. To je nešto što je valjda normalno. Nismo zadovoljni da ponovimo ono što smo radili prošle godine ili svakog prethodnog puta. Svaki put moramo da uradimo nešto dodatno. Ove godine trajemo 12 dana, što je najviše do sada. Cilj je da to bude i više narednih godina. Ali eto, to se sada uklopilo tako. 21. je subota, da krenemo od tog vikenda, pa celu narednu nedelju, pa do 1. januara, kada 1. u podne, naravno, niškim mališanima već tradicionalno dođu princeze i junaci, zato što su niška deca najbolja deca na svetu. I svakog 1. januara u podne imamo karneval princeza i junaka i to je jedan predivan početak godine. Fantastično, tako je. Svima nama i predivan zapravo kraj festivala. Kraj festivala je sa tom divnom decom koja tu dođu zaista u velikom broju da baš uživaju i tim osmesima počnemo godinu i to je stvarno najlepši mogući početak godine za sve nas. Dobro. I sada ko želi da konkuriše? Može na koji način? Ko želi da konkuriše može da nas nađe Fabrika umetnika, Niš u srcu festival na mrežama i može da pošalje mail fabrika.umetnika.ni@gmail, ali sve to ima već na mrežama. Znači, Niš u srcu festival, tu može da nađe mail i da pošalje mail sa svojim podacima ili podacima svog udruženja, koje je udruženje ili pravno lice. Ili mora da bude pravno lice ili ne mora da bude pravno? Dobro. Svi kreativci. Znači, sad ko nas sluša, bez obzira da li je... Apsolutno, bez obzira. Svi kreativci, svi umetnici koji imaju neke radove koje žele da prodaju ili samo izlože u okviru festivala Niš u srcu, mogu da se jave i kao pojedinci. Dobro. Da li su isključivo predmeti ili može da budu i prehrambeni neki proizvodi? Mogu da budu i prehrambeni, ali u slučaju da se prodaju prehrambeni proizvodi, onda to mora da bude ili pravno lice, ili gazdinstvo, ili udruženje. Znači, hranu i piće prodajemo samo sa sertifikatom, naravno. Dobro. Nije moguća prodaja hrane i pića bez ikakvog dokaza o ispravnosti tih proizvoda. U slučaju hrane i pića mora da postoji pravno lice koje stoji iza toga, a u slučaju bilo kojih rukotvorina, umetničkih dela, novogodišnjih ukrasa, igračaka, jedini uslov je da to bude ručni rad. Ne radimo preprodaju, ne postoji šansa da se tu prodaje nešto što je kupljeno negde pa da se samo preproda. Mi radimo prodaju ručnih radova i umetničkih dela za kreativice iz Niša, pre svega. Dobro, lepo. Evo sad smo sve onako razjasnili. Do kada je konkurs otvoren? Konkurs je otvoren? O, da, već prvog dana, kako ne. Dobro. Javljaju se baš u velikom broju, svake godine sve više. Naravno, i to je lepo. Konkurs traje do 20. novembra. Do 25. ćemo javiti rezultate. Tako da će
imati skoro mesec dana vremena da spreme svoju robu. Znaće kako i šta. Posle toga, naravno, delimo prostor. Niko ne dobije ogroman prostor. Svi mi tu delimo te tezgije, te kućice. Svi se lepo... Pa i to je slatko. To je slatko. To je slatko i tu nastaju mnoge saradnje. Tu nastaju i saradnje i prijateljstva. I onda oni sad već imaju želju. Ja hoću da budem u kućici ili na tezgi. Znaju s kim hoću. Da, da. Sad mi već tu imamo neke starosedelce koji se javljaju svake godine i oni već imaju svoje... Već znaju, već imaju dogovore ko kad radi. Oni se i dele. Festival traje svakog dana od 12 do 8. Da, hladno je. Hladno je i jeste uslov. Znači, svi dobiju sve besplatno, ali jeste uslov da svaka tezga i sva roba bude u 15 do 12 svakog dana na mestu i da to sve bude do 8 pod konac. I tako da se oni dele, već se tu dogovaraju ko kad radi, ko kad može, ko kad ne. I to je jedno lepo druženje. Onda džuskamo svakog popodne. Dobro, aha. Uglavnom, dečji centar je učestvovao, koliko ja znam, učestvovali su neke gradske institucije, međutim i neke koje nisu vezane za grad. Dobro, je li za njih konkurs otvoren ili oni na poziv dolaze? Oni dolaze na poziv i na konkurs. Znači, oni se i sami javljaju. Naravno, i mi zovemo naše stare saradnike. Opet, važi isto, to su pre svega niški umetnici i niški izvođači. Od, ne znam, dečjih horova, od bendova mladih, to nam je uvek najlepše. Toliko novih mladih bendova dođe iz srednjih škola, iz gimnazija, to bude najslađe. Iza toga oni budu neki narednih godina. Znači, vidimo istu decu u gimnazijskom bendu, a onda za par godina vidimo te neke iste klince koji kažu, a pa mi smo ovde svirali pre par godina, a već su ozbiljan bend, već imaju. Tako da je to lepo, pratimo rast i razvoj niške muzičke scene. Naravno, to su bendovi koji izvode pop, rock, jazz, i apsolutno i alternativnu muziku, ništa drugo, jer je to jedna gradska i urbana priča i to je nešto, mislim, mi držimo taj nivo i ne idemo ispod nekih kriterijuma koje smo postavili još kad smo osnovali fabriku umetnika i to sve. E, meni je jako drago što je to tako se podržavali i na taj način ti mladi bendovi koji zaista nemaju gde, čini mi se, i nemaju kako i nemaju sa kim, ali ima ih u Nišu, što je jako dobro. Ima ih, mi imamo preko 30 bendova tokom tih 12 dana, tako da ih ima, samo treba da se pozovu i da se osnaže da... Da im se da prostor, gde će moći, eto, to je jako lepo što i ovaj festival tome i služi. I ja bih opet pozvala i sve mlade bendove i sve pojedince koji na bilo koji način sviraju, pevaju, DJ-eve mlade, sve mlade umetnike. To je nama uvek najveći problem novembra meseca ili predletnji festival pozitivni, da li se pojavio neko u gradu da mi ne znamo, pošto već imamo dovoljno godina. I onda pitam stalno, pogotovo ja, stalno sve ove najmlađe članove udruženja, da se pojavio neko kog nismo zvali, molim vas, pitajte, jel postoje neki novi klinci koji nešto kvalitetno rade i ja molim sve nove klince koji nešto kvalitetno rade, koja god umetnost bila u pitanju, da nam se slobodno jave, pružit ćemo im šansu, to naravno ne mora da bude nastup svetskih razmera i kvaliteta, ali svako ko ima dobru volju, ko želi, svi koji su uspeli da bilo kakvu grupu, bilo kakav bend oforme. Ili moraju svoje pesme da imaju ili mogu da sviraju dobro? Ne, mogu da sviraju cover, mogu da sviraju autorsku muziku, šta god oni imaju spremno. Da li je to pola sata, sat ili dva? Da li je to savršeno po njihovom merilu ili ne, slobodno mogu da se jave, pa ćemo im mi reći. Pa oni moraju negdje da se usviraju, mislim, svašta. Naravno. To meni da li je savršeno ili nije, ko, mislim, treba deca da sviraju. Jedini uslov je izbor muzike koju izvode. I veliko bravo na tome, jako lepo što je to tako. Dobro, za mesec dana kreće, konkurs se završava, ali ima nešto što nismo kazali.
Ima tu par iznenađenja, ali to ćemo u nekom narednom periodu za sada. U kom smislu, iznenađenju, u muzičkom smislu ili u svakom smislu? U svakom smislu. Dobro, pa da, to je ono što kažeš, rastemo, da. Dobro, radujemo se zaista festivalu, volimo ga od kad je pokrenut, tako da se nadam da ćete ove godine da nadmašite sebe i da naše očekivanja sva nadmašite, pa onda za narednu godinu lestvicu podižemo i dalje. Idemo dalje. Hvala vama najlepše na saradnji i na podršci uvek i svuda i za sve što radimo. Mnogo vam hvala. Hvala tebi. Jelena Rudić iz Udruženja Fabrika umetnika. Znate da su oni organizatori festivala Niš u srcu. Moja prva gošća je bila muzika u nastavku reklame. Pa se vraćamo.